Dobrodošli u Photon Tide Live, podcastu u kom pričamo o temama futurizma, naučne fantastike, nauke i tehnologije. S vama su Ivica Milarić, ja sam Relja Trajković. I ako prvi put gledate ovaj podcast, stvorio sam naviku da sad svaki put kažem mi nismo stručnjaci za ove teme o kojima pričamo, mi smo samo neki likovi koji se pretvaraju da opušteno pričaju za stolom o jako kompleksnim temama koje smo izgooglali pre podcasta. Tako da ovo je jedna od onih epizoda kao u posljednje vreme što je često da pričamo o nekim aktivnim temama koje se dešavalo u protekloj nedelji, kao i neke stvari koje smo tako nasumično našli na netu. Vest koja je obeležila prošlu nedelju po meni je, između ostalih, je smrt ravnozemljaša Mikea Hughes, kako se to čita? Hughes. Mike Madman Hughes. Znači, lik koji je pre jednog godinu, dve, sam ga video, pravio je raketu u kojoj će se lansirati da dokaže da je zemlja ravna, da je kao slika sa visine. Naravno da sam tad mislio da je samo popularity, PR stunt. Nije. Lik se lansirao i lik je poginuo. Postoje snimci na YouTube-u, nisu lepi za gledanje. U suštini ono što se desilo da je padobran se otrgao. Prilikom samog poletanja padobran koji treba bezbedno ga spustiti na zemlju se otrgao sa letelice, onda je samo nastavio gore i vratio se dole. Da, za razliku od nas, Mad Mike nije baš verovao u redundantne sisteme, očigledno, niti u ravnu okruglu zemlju. I da, poginuo je. Mislim, meni je užasno zapravo to vest, ono što niko ne treba da slavi gubitak ničeg života. Posebno ne onog nekog čovjeka koji u suštini bio, kako ja vidim da ga strani mediji često nazivaju, strani mediji, inostrani mediji, ali da, u mnogim portalima ga nazivaju Daredevil, zapravo. Da, znači radio je lude stvari u prošlosti. Tako je, i ja sam gledao neki intervju s njim i Tosh 3.0, on komičar onaj koji nalazi te kao internet fenomene i ne deluje kao loša osoba, mislim nije delovao kao neki ludak koji je neki, cela priča oko ravne zemlje je ostalo, nego više delovao kao da se iskreno zajebao. Da. Tako da, a užasno je ovo što se desilo, jer u suštini pokazuje da ne bi trebali da se bavimo raketarstvom u privatnoj režiji. Naravno da u komentarima YouTube-u možete naći svakojake fore i baš crnog humora nije na odmet, a da, jeste u suštini jako tragična stvar i nekako su mi pomešano osjećanje zbog toga što je nekako je kao da gledam Peru Kojota i Supergenija. U pravom životu. U pravom životu, da, jeste malo smešno, ali tragično što je lik poginuo. Ali u neku ruku može se reći da je pohvalno što je za razliku od ostalih flat earthera, lik makar pokušao nešto da uradi, ako je iskreno verovao u to. Da, to je taj sad moment da je on kao, jel da, nije baš mislio ono što misli naučna zajednica ili normalan deo populacije, ali je kao, jel da, bio je proaktivan i hteo je da uradi nešto povodom toga. Što u suštini nije nikakvo opravdanje, ne treba ništa niko da radi povodom toga, mislim, potpuno je sumano to sve što se tiče te flat earth cele zavere. To smo već imali jednu epizodu da sam pričala o tome. Iskreno, ja mislim, ne znam, uopšte sad nisam nešto istraživao posle njega, ali meni se čini da je on jedan od onih Amerikanaca koji je prosto želeo popularnost i sve što dobije iz toga. Koliko ja znam, on je koristio neku zajednicu da to investira ili donekle ima neku podršku u svakom slučaju. I mislim, ako ništa drugo, on je ta vrsta čoveka koji bi Reddit sam podržavao i ljudi s Reddita, koji bi bili samo i koji ne veruju to kao ajde da vidimo, da platim $5 liku da se ubije. Mislim što se manje više i desilo, nažalost, ali poenta je, nema nikakve zapravo pojedinačne poente, sve je užasno. Gomila činjenica tu po meni, kakvu on dozvolu dobio? Mislim, to je trebalo da bude sve potpuno ilegalno, jel da? Ne znam koje dozvole su potrebne da se lansiraš raketom. Pretpostavljam da ne možeš dobiješ dozvolu. B, to nije tako malo, znači nije ogromna raketa, ali nije uopšte mala. To je moglo da rokne nazad u tu publiku. Naravno, da. Ne čak da pogodi neko direktno, znači to je samo da je palo u krug, mislim samo kinetička sila pada s te visine, moglo je samo od kamenja da ubije gomile ljudi u krugu 30 metara ili koliko već. Treće, a i ovo mi je najužasniji element cele priče, Science Channel je pratio njegov razvoj kroz emisiju koja se zove Homemade Astronauts. Što me zapravo tera da se zapitam koliko postoji takvih likova. Mislim, to je serija, to nije jedan dokumentarac. Znači, serija o likovima koji kao pokušavaju sami da se lansiraju, tako da volao bi da vidim to. To mi, da sam znao za to, rekao bi, ok, klasična reality prevara, svi kao nešto šatro prave, ali niko ne pravi ništa i naravno niko neće sesti u raketu da se lansira. Ali prisustvo ovog lika pokazuje s jedne strane kao, ok, ipak neko hoće da se lansira, a B, ko je
koje osiguravajuće društvo, koje kompanije to prihvati da ti pratiš lika koji se ilegalno lansira raketom i ubije. Znaš, što bi trebalo da bude stvar koji zatvori kanal. Trebalo bi advokat Science Channel to pročita u vestima i instant da izvrši samoubistvo. Kao prosto, ne mogu, I'm checking out. Jel uvek znaš, u američkim serijama, filmima uvek se bude kao, kao neće nam dozvoliti tu da radimo, kao ovo, znaš, ovo ne može prilike ekvivalent ovog bi bilo kao homemade militias. Neko pravi terorističku organizaciju. Red flags all over the place. Ništa nije, jedna stvar nije normalna. Nije da je on to sad da je neki skalabilni bio molad, ili da je on lagao da će da kao pravi unmanned, a čak i da je unmanned raketa, pa da je on na prevaru ušao i kao, ipak sam se lazirao, pa da je Science Channel rekao, stvarno nismo znali sve. Znači, bukvalno tweet taj dan Science Channel kako izdaljuje saučeš i još bolje šaje. Thoughts and prayers. I ko, uopšte niko, jako je sve postalo tako kao, pa dobro, valjda tužite, pa mi ćemo kontra tužiti. Pazi, to je što kažem red flags, iz daljine neko u legalnom timu treba da primeti. Apsolutno. Zamislite, to je istragu koja će biti nakon ovoga. Prilike istraga će biti jedan papir, sa dva papira, prvi naslov, a drugi kao pokuša lik sam da se lansira. To je to. Pazi samo ovaj scenario. Znači, ta raketa opet nije mala, podigla se neku količinu. Zamislite da ona eksplodira na poletanju. Da. I imaš tu 10 ljudi. Pa minimum, da. Svi ginu. I ti, kao Science Channel si bio tu kao da to dokumentuješ. Da je potencijalno tvoj ekipa možda pogine. Mislim, sve mi je, ne znam, uopšte vidjet ću, to me najviše zanima oko celog razvoja ovog događaja. Šta će biti s tim, pa što je sumanuto. Mislim, Science Channel nije sad kao household name, ali nije ni sad neki internet kanal, nije bum fights, jel da, mislim... Cherry on top, da je sve u avion stigo bi daleko više nego da snimi zemlju, ali vjerojatno bi onda bila priča kao avionska industrija je deo zavara, imaju ekrane koji projektuju sliku, da. Ne, mislim, sve je suludo, baš kažu ti, prva asocijacija je bila Pera koja je super genijalna. Da, bukvalno. Koji sedi na raketi i fitilj, zapali, kao lansira se, samo što se završi komično sa puf, onako i... Ja se sjećam da je bila užasna epizoda, to je zamalo užasna epizoda Jackass-a, gde on ima raketu koju lansiraju na jezeru, gde kad Johnny Knoxville jednom to radi, jedan od tih raketnih motora malih izbije kroz raketu i bukvalno kako on drži se uhvat, fizički drži raketu, prođe 20 cm pod njega. I je to bilo mogu da pogodim. Znači, ovo se bukvalno to desilo. Rekreirali su taj stand sa samo čovjekom da je poginuo na mnogo impresivniji način nego da ga je samo pogodio neki komad metala. Ono što mene tu najviše nervira i što se nadam, posebno vi koji gledate da nećete ući u tu celu priču, jeste da sad svi ljudi koji su ne flat earth, što je opet normalna populacija, pomalo likuju oko svega ovog. A to mi je baš prejedno. Nije dokazao da je zemlja ravna, zemlja je pokazala da je on ravan. Pogino si. Za sve vas koji to radite, samo bih želeo da vi kao Mad Mike nešto samo radite praktično, a ne samo da se smete ljudima koji su poginuli. Tako da nemojte smeti ljudima koji su poginuli, koliko god da su bili ludi ili ne u pravu. Kad smo kod ljudi koji su poginuli, druga stvar koja je i dalje tragična, to je koronavirus. Kakav prelaz mu. Da, pa mislim da smo ovo pokrili. Koronavirus, čovječe, Zema i ja smo pričali pre neki dan, kako će biti jako smešno ako obojica umremo od koronavirusa, kad smo se ovdje ismevali ozbiljnost koronavirusa u polne epizode. Sve sa onim flašama piva i sve. Da. Pošto ispostavlja se da je epidemija solidna i dosta sam se naslušao vesti i načitao u posljednjih nedelju dana recimo o tome i par stvari mi je onako zapalo za oko. Prvo na Discordu smo baš pričali da je smrtnost skočila, bilo je oko 2, sad se približava 2,8%, što nije sad ne znam koliki skok, nije drastično menja situaciju, ali... Bila je 2,1 ili 2,2, tako nešto, skočila je za otprilike 0,5%, da. Znači trend line smrtnosti je u blagom porastu, što je loše. Jako blagom. Dobra vest je da na decu ne utiče toliko. Tako je. Svi, znači, populacije, tako je, do 50 godina šansa za smrtnost je ispod 1%. Da. Što uključuje i tu grupu od 40 do 50 da je otprilike 0,7%. Znači, za decu, koliko sam vidio, uopšte ne postoji podaci, ni smrtnosti, ni koliko se prenosi unutar te populacije. Da. Istraživali su koliko je star taj virus, kad je nastao. Jer bilo neki priče da je to, ne znam, od kad već tu taj virus, samo ne znam da se kroz neku životinju nije se ispoljio, ne znam odakle im ideja da je već dugo tu, ali uglavnom način na koji tragaju da vide kad je virus nastaje, traže genetsku modifikaciju, variabilnost u njemu, što ako je dugo
ako dugo već cirkuliše i u ljudima, ali nije ih zaražavaju, šta već, ako dugo cirkuliše, onda ima više mutacija u sebi, koje ga nisu učinile drugim sojem, ali samo ima više različitih varijacija genetskih, a ako je tek nastao, ima mnogo manje varijacije i na osnovu broja varijacija u genetskom kodu se zaključuje da je nastao negde u novembru, mutacija ovog strana, a Kina je 31. decembra, mislim, objavila postojanje virusa. Tako da, to je zanimljivo i zanimljivo mi je bilo da slušam da svaki virus ima, i ne samo virus, nego i bakterije, sve što zaražu, svi ti mikroorganizmi koji zaražuju ljude, imaju jedan broj koji se zove nešto tipa bazični reproduktivni broj, koji označava koliko su infektivni. I ako taj broj 1, to znači da osoba koja je zaražena prosečno zarazi još jednu osobu. I ako je broj 1, epidemija može da opstaje. Dok mi ne uradimo nešto da je suzbijemo. Jasno, nije da samo ako je manje od 1, to znači da prosečna osoba ne uspeva da zarazi još jednu osobu i epidemija sama spontano nestaje. To nije ni epidemija, nego ne dolazi do epidemije. Ako je preko 1, onda jedna osoba uspeva naprijed 2 osobe da zarazi, što je već širenje. Koronavirus ima između 1,5 i 3 zaraznost, a grip ima između 1,5 i 2, tako nešto. Znači nešto je zaraznije od gripa. Da, to nema dilema. Dok je zanimljiva informacija da measles, to je male boginje, tako measles, rekam to, su 15 čovječe. Zaraze su katastrofa, znači jedna zaražena osoba malim boginjama zarazi 15 drugih osoba, čovječe, to je nevjerovatno. Da, pa zato što, za razliku, ako se ne varam, od virusa tipa gripa i tako dalje, boginje su dodir. Znači da su mnogo infektivnije, dok je kapljičasta stvar ipak sužavaš količinu prenosa. Dodir je baš vrlo teško zadržati. I kad smo kod toga, koronavirus opstaje na površini 9 dana. Grip ostaje 48 sati, koronavirus i cijela ta grupa virusa, ne ovaj sad, možda ostane 9 dana. To je zanimljivo, ja sam gledao sad fact book od Svetske zdravstvene organizacije da baš jasno navode da paketi nisu nikakav problem odakle god da dolaze, zato što virus nije u stanju dugo da preživi na površini. Ne znam. Tako da, nisam siguran što se toga tiče. Ono šta su činjenice? Da, infektivan je dosta, B, i dalje na skali opasnosti od njega je vrlo targetovan. Znači, ljudi koji imaju ugrožen zdravstveni sistem, svoj imunni sistem i generalno zdravstveno stanje, su ugroženi. Ljudi koji su stariji su ugroženi. Muškarci preko 80 godina imaju smrtnost od, 17%. Drastično veće. I to su prosto stvari... Što je uvek slučaj, kod gripa. Tako je, to je generalno kod života. Sad, dobro, pol je specifičan, zato što nešto navodno hormonalno utiče, da postoje neke hormonalne razlike, gde prisustvo, ako se ne varam, estrogena. Čuo sam da žene manje obolevaju. Da, manje obolevaju, dobijaju manje teške varijacije. To i dalje nije poznato sigurno. Jedino veliko istraživanje koje je objavila je Kina na osnovu svoje populacije, da znamo i ove brojeve. Ne znamo za dalje i kako će se menjati. To je poprilično veliki uzorak, sad je već 80.000 ili tako nešto. Ne, ali kad su objavili bilo manje dosta, ali dalje su, desetine hiljada. Dovoljan je uzorak da možda znaš, na žene manje utiče. Da, naravno. Na decu manje utiče. Tako je, osnovna demografija je poznata, sad ona će se menjati zašto je, po meni jedin potencijalna opasnost koja je nešto značajnija je mogućnost daljih mutacija, ali to važi za bilo koji virus bilo kada. To u teoriji važi za ebolu koja ima smrtnost od 50%, da ona stvori neki mutativni napredak da je prenosivije i onda je celo čovječanstvo u dosta velikom problemu. Ovo sad, koliko to zvučalo čudno, jeste dodatak sezonskoj variabilitetu sezonskih bolesti, za razliku od SARS-a i MERS-a koji imaju mnogo veću smrtnost, ali se šire u hospitalnim okruženjima. Ovo se širi u generalnoj populaciji, ali imam za sada karakteristike slične gripu. I ono što će biti jeste da koronavirus, mi zovemo ovo koronavirusa, to je deo porodice koronavirusa, koji je mnogo više. Da, sad ga zovu novel koronavirus. Ima neki kod, ali ga zovu u vestima ga zovu novel. Pa kao novi strain, tako je. Nije nepoznat našem imunnom sistemu, zato je 80% ljudi na celoj planeti u suštini dobija blažu verziju, zato što je on već u našoj ekspoziciji, na primjer, za razliku od ebole, mnogo duže. I ono što će biti vjerovatno jeste da će ova sad sezona biti nezgodna, u smislu da i dalje ne znamo, dalje će biti gomila glupavih vesti, gomila glupavih saveta i tako dalje, koji nikom ništa ne pomažu. Paničnog kupovanja maski i ostalo. Tako je, a da će sledeće sezone već to samo postati deo
vakcine redovne sezonske i da će padati mu još više i smrtnost i prenosivo zato što mnogi će već biti imuni od prethodne sezone. Ono što je tu isto znači, ne znam da se ti toga sećaš, mi smo već prošli kroz epidemiju svinjskog gripa ne tako davno, 2008, to je 2009. 2010. Gde se ja sećam sličnog ovog sleda događaja i u principu to je završeno tako što i dalje su ljudi umirali od toga, daleko od toga. Ali poenta je da vi, kao običan građanin, nemate baš previše toga što možete da uradite, niti postoji neki dodatne mere zaštite. Ok, maske su ok. Standardno, izbegavaš kontakt s ljudima gde možeš, pranje ruku, higijena je najbitnija. Higijena je najbitnija zašto prosto... Nije da baš da ništa ne možeš da uradiš, ali radiš isto što radiš i sad s gripom. Ako ne radiš to, inače, onda si svejedno problem od svega ostalog, jel da? Tako da, standardne mere zaštite, pitanje koliko su i ove sad drastične mere koje je Kina na kraju preduzela, totalne izolacije mesta koje sad Italija ponovo radi. Moj saradnik živi baš u toj zoni koja je izolovan, zatvoreno kući, to je to. To po meni ako... Sreće možda radi sa kompjutera, programerija, pa... Ne znam kako će uopšte države to kompenzovati, ok, Kina ko zna, ali kako će sad Italija kompenzovati gubitak novca i svega ostalog. Ok, s jedne strane kao dobro biti kao reagovati da pretpostavljaš da je gore nego što jeste, pa kao prove me wrong na bolji način, nego suprotno, ali ovo mi sad deluje da u suštini dalje Svetska zdravstvena organizacija nije dala preporuku zatvaranja granice, nije dala preporuku izolacije. A opet znamo da sve što je Kina uradila nije uspelo, jer ono što je glavna stvar po meni oko koronavirusa ovog nove verzije, jeste što je prenosiv kod asimptomatskih kerijera. Je to potvrđeno? Jeste. Tako su izbili... Tako je što je šanije potvrđeno, ali tako su izbile i u Iranu i u Italiji. Znam da je njihov ministar zdravlja to izjavio, kineski, i bilo svi su bili u fazonu kao čekaj, koronavirus ne rade tako, uglavnom tek postane infektivni kad počneš da kijaš, kašliš i sve, nemaš temperaturu. I kao to treba neko da potvrdi, potvrđeno je. Tako, ja koliko znam potvrđeno. Potvrđeno je još pre izbijanja ovih infekcija u Kini i u Iranu. To jeste u Iranu i u Italiji. Problem je tu što prosto one su se već proširile i vesti su počele isplivavati kad su ljudi krenuli koji su opet ugrožene populacije krenuli da umiru. Ali onda kad su krenuli da vraćaju film, previše je bilo širenja, zato je sad Kina inficirala Iran je inficirao pola Bliskog istoka, a skoro sigurno da je Italija inficirala skoro celu Evropu. Da, sigurno. Bar sa pojedinačnim, jel da, ovaj slučaj. Pogotovo asimptomatski sa širenjem. Sever Italije, to je jako gusto naseljeno područje, Milano, koji ima puno biznis veza, puno letova, prosto pretpostavljam da je samo moment kad će se pojaviti i u Srbiji i u ostatku regiona, isto kao što se desilo i sa svinjskim gripom. SARS je loš primer, stalno se spominje SARS, jer je i takođe on, jel da, koronavirus, ali je loš primer zašto kao i MERS, on je klinička bolest. Znači bolest u kojoj se dešava u bolnicama. Stalno ga spominjam, mnogo bolje paralela svinjski grip, koji mislim da će isto biti. Prosto svinjski grip je dobila 10% populacije. Dobre su šanse da će i ovo proći kroz 10-15% populacije. Globalne. Ali tu, kao što si malo pre rekao, i dalje je prihvatljivo politika, ajde kao da pretpostavimo da je najgori scenario, to je ne baš najgori, ali prilično strožije mere da preduzmemo sada, da ne bude da nismo reagovali na vreme. Tako je, mislim da su svi to naučili. Ne možemo da kažemo sad, tako su rekli za svinjski grip, pa ništa nije bilo, ajde se opustimo sad. Znači, jednostavno nikad ne može znati da se neće dogoditi najgori scenarij. Mislim da države u suštini ok postupaju, bitno je za populaciju, to je za nas, da radimo to, ona je klasika mere higijene, kao u bilo kojoj infektivnoj sezoni, i prosto da koliko možemo se odupiremo tom pritisku, dolazi kuga, bring out your dead. Bring out your dead. Što je prirodno, mislim, nama je to hardwireovano da se bojimo bolesti i svega ostalog i to jako lako se kači, ali nemojte zaboraviti da neko na svega to, sve te klikove i šerove zaradi dobre pare, koje će trajati verovatno duže nego ova sezona, jel da, koronavirusa. Pa da. Jedna stvar na koju sam naišao, sad da pređem na sledeću stvar, naišao sam na video, naišao sam na tu vest davno, pre nekoliko meseci, naišao sam na video sad nedavno i oduševilo me nekako mi u temi ovoga o čemu mi pričamo, naših tema, futurizma i svega. U Japanu postoji kafić u kom te roboti serviraju, što nije ništa iznenađujuće za Japan. Otprilike, čim vidiš Japan, roboti, opet nešto izmišljaju. Ali ono što je zanimljivo, dođeš i sedneš i robot ti se obrati ljudskim glasom. Misliš da je snimak, ali nije. Robotom upravljaju teško hendikepirane osobe koje žele da rade. Znači, taj kafić, ne znam da li je jedan ili ih postoji više, omogućavaju ljudima koji su kvadriplegičari, ne znam koji nivo hendikepa u pitanju, ali leže u krevetu nepokretnim odsepčicom da upravljaju stvarima i možda pokretim očima.
omogućavaju njima da imaju posao, da dobijaju platu za uslužavanje ljudi putem daljinski upravljenog robota, što me nekako izmešano osjećanje imam to, znaš. Znaš što, s jedne strane, jako cool, znaš, ok, čoveku si dao svrhu, umjesto da leži, on može da radi. S druge strane mi ima taj, izrabljivački vibe, znaš, kao, ok, taj lik ne smije da otkaz, to mu je jedino što može da radi u životu, znaš, radi za bilo koje pare, sa ga pusti da radi. Pa dobro, da, pretpostavljena ideja iza toga da bude i nije se da neko to radi za što će da zaradi mad money, nego prosto zato što želi da ima neki, što kaže, neku aktivnost. I da ne govorimo, po meni je to najveći faktor da dozvoljavaš ljudima da imaju interakcije. Da jednostavno mogu da budu u interakciji s drugim ljudima van okruženja svog doma, svoje bolnice, što jako puno znači, za prosto mentalno dobrostanje. To mi je nekako, to će bi jako da bude konfuzno za one što se deru, they took our jobs, za automatizaciju, za robote, kao. Pa postoji ta u principu teorija da ta robotizacija u gomili industrije uopšte ne ide u tom pravcu što se tiče samog tržišta rada. Jer mi stalno spominjamo tu priču robot i AI, što je okej, ali ti možda imaš robote bez AI-a, samo remote control. Najbolji primjer su dronovi koji se koriste u ratovima, američki dronovi. Ti sad imaš na Bliskom istoku i po Africi verovatno desetine aktivnih dronova sa kojima upravlja ekipa ljudi koji sedi bukvalno u Las Vegasu na nekom, mislim da je tamo neki veliki centar. Na slot mašini. Da, traži samo igre voćkice. Da. Ali kao sa raketama. Postoji ta ekipa, koja je kao operativna baza, gde su ljudi, super je, mislim da je, zaboravio sam kako se zove film sa Ethan Hawkom iz recimo 2010-ih. Zove se, ako se ne govorim, Righteous Kill ili onaj sa De Nirom i Al Pacinom. On je pilot dronova. U Americi kući on je vojni pilot, ali zbog, ne znam, starosti više nije u stanju da kao dobije stvarno leti, nego prosto upravlja dronovima i cijela ta ekipa je, njegovi prijatelji rade to isto. Mislim, saborci, jel da? I bukvalno nalaze se, ako se ne varam u Nevadi, imaju kući, idu na kući, na ručak i sve žive s porodicima, a odlaze tamo i ubijaju neke random ljude na pola sveta dalje. Koliko ja znam, možda je to priča, ali američka vojska za te poslove regrutuje gemere. Stvarno? Da, zato što prosto postoji ta ideja, možda potpuno pogrešna, da su naviknuti već sada na taj moment praćenja stvari koje se nalaze na ekranu tokom jako dugog vremenskog perioda, sa punom pažnjom. Znači nisu bitni refleksi to, nego više kao mindset da ti možda se, da probiješ se kroz ekran, znači da budeš tu, nisi kontrola leta, jel da? Nego si ti prosto tu, i na misiji si gomila faktora koji su kao gamerski. Meni nije isključeno da se to desi. Dobiješ achievement unlocked, ubio 100 talibana. Dobio si kao in-game currency. Možeš da kupiš novi, možda obojiš kao... Da obojiš drona, da imaš novi skin, kao hoću da bude camo, neon camo. I kao može, jel? Ti poslovi postoje sad i stvarno su, nije mi neobično da takvi poslovi postoje za druge industrije. Meni uvijek prvi primjer i vožnja dalek je vožnje kamionima. Zašto ne opremiti kamion sa svim uređajem potrebno da ti imaš prosto daljinsko upravljanje, možda ograničiti brzinu, da nije sada baš možda divljaš i ti imaš nešto što može bilo ko da vozi bilo gde. Što bi kamionđe bio na putu daleko od porodice. Možda bude kući sve vreme i prosto da ima kontrolu nad tim. Ti uvijek imaš sada opcije, a šta ako pukne veza, šta ako nestane internet i tako dalje, koje postoji sad, mislim, šta ako ne radi kvačilo. Mislim, uvijek tehnološki elementi su uvijek problem, ali nikad barijera. Da se neko kaže, dok ne budemo sigurni da nikad neće pući internet, nećemo koristiti. To čovječanstvo jednom nije uradilo. Onda bilo je jel radi to, brate, gura i trpa i... Pogotovo sad sa Starlink satelitima koji će svuda daju internet. Što je tema o kojoj si ti htjela da pričaš, a ja ću tebe da pustim da uglavnom pričaš, pošto tebe to posebno interesuje, a ja ću komentariš. Da, ovo je priča zapravo o SpaceX kompaniji i intervju koji je zapravo Zurbin, on je pisac. Tako je on, ja mislim da on pisac i on je jedan od autora, mislim da je naučnik i pisac, jedan od ljudi koji je napisao tu jako bitnu knjigu, sad da se totalno ne izbacim šta je, da sam ga pomešao s nekim drugim, a da je on napisao jednu od tih kao što je dalje kao seminal works, za ili putovanje na Mars ili kolonizaciju Marsa, nešto od toga. Dobro. On je kao taj bio vizionar i mislim da je neko ko isto gurao priču da je Mars bitan. Bilo je serija tih ljudi koji su gurali tu priču za mesec, tokom tipa 70-ih i 80-ih i 90-ih, koji su onda postupno nestali, koji su onda zamenili ovi likovi koji su bili. Da, kao vizionarski, kao evangelisti naučni, u tom smislu neko. On je imao razgovor sa Elon Muskom
gde su prošli kroz gomili faktora uvezano za SpaceX i kao šta donosi budućnost SpaceX. Načitat ćemo se ekrana, pošto je baš dosta stavki. Ima puno stavki, ovo je neko, ako se ne veram, na Redditu uzeo i sažao celu priču koju su njih dvojice imali, pošto svi vole da imaju te duge intervjue sa Elon Muskom, šta misli o svemu. A i on voli da imaju duge intervjue s njim. O da, ono. Kaže Musk da trenutno SpaceX ima 300 zaposlenih, da će imati verovatno 3000 za godinu dana. 300 mi delo malo, čovječe. Meni deluje suludo malo. Znači on sa stvarima koje se pravi, ali to su garant contractors. Outsources, da. Znači to nema teoretski. U administraciji možda ima 300, razumeš? Ne znam. Svi ostali su ono po firme koje... Contract, jer ti nemaš ekipu koja pravi ono koja pravila vertical take-off, vertical landing, šta će oni sedeti kao sve vreme zaposleni? Da, jasno, da. To je znači povećanje znači 3000 za godinu dana će. 10 puta se povećava kompanija. Što mi je baš puno za bilo koju industriju. Ne sumnjam da on ima kapacitet da to uradi, ali da samo taj broj zaposli u Americi u jedne ili dve tačke bi bilo jako teško. Osim ako ne bi dao suludo dobre uslove, da im mogli da povuku ljude od cijele planete. Možemo ne trebaju na jednom mjestu. Moguće, ali onda se postoji pitanje koje će biti nove kancelarije, šta će oni raditi i tako dalje. Koliko ja znam, trenutno SpaceX je prilično centralizovana kompanija. Nije neka globalna koja sad ima kancelarije i predsjedništvo svuda. Dobro. Znači oni su, ako se ne vjerujem, dve ili tri lokacije gde su kao te glavne. Gde ona lokacija gde on igra sa onim zvečkama? U mom srcu. Tamo i sa bacačem plamena isto. Da. Nije nemoguće, ali baš malo verovatno. Vidjet ćemo, evo, danas je, jel da, koji god datum, vidimo za godinu dana i da se pogrešio. Target za produkciju je dve Starship rakete. Nedeljno. To je potpuno glupost, znači to je bukvalno, dalje je otišao, Mars je bliže nego koliko je zavuku svoju... Da se razumemo, znači Starship nije ono rakete što sad lansiraju, što ih redovno vidimo kako se lansiraju. To je ovaj sledeći svemirski brod koji je ogroman, gigantski svemirski brod. Koji dalje nisu napravili jedan. Da. Jedan nisu napravili koji radi. Ne da koji radi, koji postoji. Onaj koji je bio eksplodirao. Ali nema problema i pravit ćemo 2 za nedelju dana. Zapravo pravit ćemo 3 za nedelju dana. Evo ja dodajem. Osjećam, spajam se sa Elon Musk veličanstvom 3 za nedelju dana. Znači to se neće desiti. Ili će se desiti za 100.000 godina. I cena po komadu je $5 miliona. Opet, nemam pojma odakle dolaze ti brojevi. Mislim, pretpostavljam to ta ideja kao sve će toliko biti automatizovano, sve će biti toliko kao pokretna traka, kad budemo pravili 2 nedeljno, da će onda moći da bude 5 miliona. Moguće. Da postoje neke projekcije, da ako ti stvarno ustavljeno napraviš za 9 komada za mesec dana, ne sumnjam da će biti 5 miliona. Zato što meni Starship brodovi za sada služe samo za viziju za slanje na Mars. Znači ne služe toliko za lansiranje komercijalnih paketa u orbitu. Ali posle ovo što on priča jeste to. Da, i hoće. Ono želi da napravi kompletan flotu, mislim, koja je u konstantnom tranzitu. Mislim, sve to lepo, ali nerealno potpuno. Prvih 5 Starshipa će ostati na Marsu zaovek. Znači, posle će oni bi bili kao orbitalni transporteri. Ok, nije suludo. Rekao je Zurbin, ovo mi je sad potpuna glupost i posebno onako kao PR stunt maksi. Znači, unutar PR stunta još dodatni PR stunt. Zurbin je rekao da će trebati 6 do 10 fudbalskih terena solarnih panela da napune jedan Starship. I na šta je Elon Musk odgovorio? Fine, that's what we'll do. I onda je Zurbin rekao, ne, izvini, rekao sam, htio sam kažem 60 ili 100. I on je rekao isto, that's also fine. A šta će se puniti? Dobro, sad to nismo čitali kontekst. Puni se, ako se drže i dalje plana koji su inicijalno prikazali, znači na Marsu bi trebalo se izgradi postrojenje za generisanje, zaboravim se kako se proces zove, ali za generisanje metana iz atmosfere, za to treba struja. Da, ok, kao neka elektroliza neka. Nešto, zaboravim se kako se proces zove, ali znači to bi napajalo taj uređaj koji stvara metan. Da. Dobro, mislim... Što je dodatna stvar koju treba sagraditi tamo, ne samo 6 do 10 fudbalskih polja solarnih panela, nego i to da su nalazi na Marsu i sve tako dalje. Elon Musk je ubeđen da žele da koristi, to je nije ubeđen, nego žele da koristi isključivo solarnu energiju, ne nuklearnu. Što mi isto super, što je ono kao... Što je šitno. Ti i ja smo baš imali epizodu o Marsu. Ne, jeste, mislim, glupavo je iz praktične strane, ali kao da tebe pita, Relja, ko bi teo da ti bude saveznik, Superman ili Batman? Ti kažeš, nikako Batman, definitivno Superman. A kao gde je i Batman i Superman, apsolutno nema nikog, ono, znači, kao ko uopšte daje opciju, pazi, ko je to prepotencija? Zašto misliš da nema opcije za nuklearno?
kako bi privatna kompanija nabavila nuklearno gorivo? Znači, mora bi da kao registruje SpaceX, da bude kao neko ko se bavi nuklearnim storage proizvodnjom, da ga lansira tamo, da ode, da sve stigne, da napravi nuklearni reaktor na Marsu. Mislim, suludo što uopšte pričam, ovo je presmešno, ovo bi bukvalno da je bilo ko drugi, smejali bi se. Znači, on nije na momentu da razgovara kako bi uopšte napravio nuklearni reaktor. Ne kao, ne, to mi not sexy enough. Ali kao nije, ali ako da, ja hoću maturi. Zaboravio sam na legalne implikacije da, ali ne vidim razloga što ne bi, kad bi zaobišao legalne, kad bi mu dali dozvolu, dogovore se svi, kao okej. I onda bi trebao privatna entitet da lansira koliko nuklearnih radioaktivnih šipki u orbitu i kao pod nam se neće eksplodirati. Tako da, mislim, on je, znaš, to ko da kažeš, Elon Musk, ili bi ti žrtvao milijardu ljudi da uspeš ovo? I on je rekao, ne, samo 100 miliona. Ne može ništa, ne može jednu osobu da žrtvuješ. Kaže, onda je rekao, ovo nije Apollo kao Apollo misija, ovo je Dan D. Želim da budem copywriter koji je to napisao i kome Elon Musk dao svoj potpisani bacač plamena, znači, isto, opet je tako nerd fuel. Ne, jeste, ali na adekvatan način opisuje njegovu strategiju, znaš, njegova strategija, ono što smo pričali ranije, to ja sam pričao, nije da šalje jako skupu fenomenalnu opremu koja ne može da omane, nego da šalje iskrcavanje tone i tone stvari sa 20 rezervnih delova za sve. Sa 1000 mrtvih na Mars Omaha, na Mars Utah Beach, da, to je to, a Mars je nacista. I Mars je uzmano, nema frke, pobićemo sve. Rekao je prvo, posle će biti 20 do 50 ljudi, ok, šta god, super. Zurbin je rekao da misli da je Starship optimizovan za kolonizaciju, a ne za eksploraciju. Što mi isto zvuči kao nešto iz Star Treka. Znaš, kao koja je ovo klasa Battle Cruisera? Kako izgleda brod za mislim, to je, bukvalno koriste dobre fraze, ali van konteksta. Ali šta bi mi nemamo nikakve brodove. Šta je bila eksploracija u ovom kontekstu? To, da. Ok, bi mogao tehnički da koristi... Ima naučnu opremu. Ne, mogo bi, mislim, može on u taj kako je, korisni deo tovara. Za to se ne koriste brodovi, mislim, koriste se sonde. Dobro, ali ti možeš napraviš mnogo veću sondu. Pa da, ne radimo to, mislim, možda staviš unutra i akvarijum za ribice, znaš, mislim, neko... Da, realno, zapravo, space fishes. Da, možda... To je bilo najbolje ribice. Voda je teška dosta za lansiranje. Neko Elon Muskov priča. Pitao ga je Zurbin da li bi pravio mini Starship i... To prvi put čujem sad. Musk about mini Starship, znači da li bi... Imaće još pitanje vezano za Starship, napravi manju verziju kao proof of concept, jel da? I rekao je naravno Musk, ne želim dve vrste vozila, i da je rekao show me why I need it, i kao to je njegova razmišljenje od Muska, zašto je Zurbin rekao kasnije to je dobro razmišljenje. Ne verujemo ti, Gari, to je zato ti to pitao, ne verujemo ti, Znaš, da on napravi 5 puta manju verziju, ne bez posade, samo da demonstrira koncept. Ti sad imaš manju verziju, to je Falcon, znaš. Ali ne, drugačije se motorize, ne? Pa to jesu, da, drugačije motorize, ali pitanje je, znaš, da li manje, da si sad napraviš minijaturu toga, da li fizika toga funkcioniše na isti način, razumeš? Bilo bi lepo da nam pokaže, ali u svakom slučaju mislim... Pa pazi, sve ono što se sad postavljaju ponovo onaj Hopper se zove. Da. Znači, koji bi trebalo na 20 km visine da se lansira. To će ti biti to, mislim, pokaži znaš. Pa će onda sledeći put 100 km da probaju, da leti, pa ćemo vidjeti kako dalje to ide. Mislim, to je definitivno iterativni proces. Vratit ću se na ovo, sad ne zaboravim, ako zaboravim podsjetime. Ovo se sve, jako je počeo na marketing strategiju startup kompanija koje su u IT domenu sada, koje su dominantno to koristile bukvalno od Facebooka, a to je taj moment, ne izlaziš na tržište, čak i kad imaš proizvod, jer bitnija ti je percepcija vrednosti nego testabilna vrednost. A to ćemo se vratiti. Da, kaže, Zurbin je rekao da misli da spuštanje Starship, ovo mi je najbolji deo, verovatno nije izvodljivo zato što bi plum... Na mesec. Da, na mesec. Nije izvodljivo na mesec, zato što bi plum od motora napravio krater. To je također problem na Marsu, ali ne tako značajan. I SpaceX će se adaptirati na to. Zurbin misli da bi moglo da se koristi da bi kompanija mogla koristiti klasičan lander da pode na mesec ili uradi opet mini Starship, što opet Musk rekao no. To smo pričali bukvalno pre 2-3 epizode, ako sećaš, cela ideja, jer smo možda to na Discordu bila rasprava. Šta?
samo imaš Starship. Da, Discordu smo pričali. Imamo Starship, znači ovo je Starship. By Red Bull. Za one koji slušaju samo audio jednom u budućnosti. Red Bull cimajte nas, at me, na Twitteru, možemo se nešto govoriti, verujte mi. Baš volim vaš proizvod, jako dobar, totalno razbudi, a ono legalan je. Legalne droge, to uvijek podržavamo. Ovo je Starship, on se spušta. U ovom momentu možda se desi bukvalno 100 stvari koje možda pođe pogrešno. A, kakva je podloga? Da li možemo testiramo da znamo kakva je sigurno podloga? Bez da imamo launchpad koji je napravljen, jel da, kao na zemlji. Imaš plum koji je ogromna količina energije koja piči direktno u taj prostor, koji je već navikao da ima marsovske luje, koji je već pokretan, koji je već imao te momente. Ti imaš mali pitch pogrešan, ti ne možeš da lansiraš. Spustiš se na mekano tlo, upadnu ti noge, ti ne možeš da lansiraš ako ti previše nizak motor, spalit će ceo ostatak. Kako ti to podigneš? Nećeš zvati ono to service marsovski, jel da? Iako je dan D, ali nema CBS jedinica, ovo morate budete fanovi istoriji drugog svjetskog rata da skontate referencu, jako kompleksno. Ali pišite u komentaru ako ste skontali. Ti si zarobljen na Marsu, jel? Samo pogledajte šta ova sonda koja je sad na Marsu, NASIna posljednja sonda, ona fiksna, Mars Explorer, kako se zove nešto? In Mars, nešto, neko seksim. On ima onu sondu koju treba da buši marsko tlo. Ono što je kao samo zakucavajući čekić, što ima ono kao kinetički moment da se ubije. Mesecima već ne mogu da urade to. 1000 stvari eksperimentišu, probaju da uzmu tu sondu da je nagaze bukvalno sa jednom nogom od ovog lendera, da guraju, to je ne nogom nego rukom od lendera. Ne znaš, nemamo pojma kako to izgleda. Sigurno neće srebrni svemirski brod doći i sletiti na Mars, pa nije ovo zajebancija. Znaš, nije ovo kao film iz 50-ih. Bukvalno šta, izlazi Elon Musk u ono srebrnom jumpsuitu i ono poljubi zelenu ženu. To je deo tog cijelog ono... Smislit ćemo. Kako se kaže Ameri? Bravado. Pa jeste. Da, znači ono to, ne mogu sad nađem adekvatnu reč na srpskom, mačo stila kao, smislit ćemo kad dođemo do odavde, sad samo go for it. Znam, to mi je sve jako problematično. Ako on ima resursa da on nastavi da lansira stvari, recimo da prvi brod spusti se, zaglavi se. Drugi brod uspio da sleti, ali donese opremu za vađenje prvog broda, razumeš? Pa znam, jasno mi je, ali opet sve to su bukvalno decenije u budućnosti. Da, jeste, definitivno. Jedina dobra stvar, on ne spominje nikakve datume. Ništa datum ovde. Ovo mi isto potpuno razumljivo. Kaže, no heat shield tiles, znači štitnici za toplotu, su potrebni, jer znači nisu potrebni, jer će imati stainless steel kućište. Je cepter? Od ceptera posuđa, taj stainless steel. Ako je cepter, onda će izdržati bilo što. Može i cepter da se javi, nije samo Red Bull, slušam. I volim jako i cepter, totalno. Sve 90-ih se ono svetlo, što leči. Da. Ko ne voli to. To mi, nemam blage veze, šta to znači. Kako stainless steel? But needed for the entry from Mars. Mislim, taj heat shield koji su do sad koristili, to je nekih keramičkih pločica, to je neko ludilo. To je masivno, to je bukvalno neki ogroman procenat. Zašto? Ne znam. Ali nije isključivo da imaju neki mehanizam hlađenja, nečega, šta god. Mislim, ne znam, znači... Oni imaju prilično dobre inženjere tamo, znači, mislim, svašta oni smisli... Pa ne sumnjam i sve, ali opet, to je isto opet... Da, ovo isto, okej, ovo mi sad već ulazimo nazad u realan stvarnosti, da kaže, posle hopa na 20 km će biti 100 km, znači, pretpostavljam odmah posle. Ne postoje nikakve super heavy produkcija rakete, nije počela, ne prave ništa super heavy. Jel, zaveli onu veliku raketu koja nije Starship, nego ona koja je prethodno bila najavljena. Elon je zabrinut oko planetarnih protekcionih roadblocks, planetary protection roadblocks. Pretpostavljam da misli međunarodne dogovore i tako dalje, i tako dalje. I na kraju kaže, u stvari predzadnji, Zurbin je misli da je moguće da prvi Starship bez posade sleti na Mars pre Artemisa, to je ova NASIna misija trenutno, koja mislim ima target negdje... Za mesec. Za mesec, da. Misliš da će, on hoće kaže da će Starship sletiti na Mars prije nego što Artemis leti na mesec. Da. Kad Artemis treba sleti na mesec? Koliko ja znam, target je negdje sredina 2020-ih, znači za nekih 5 godina, 6, tako nešto. Možda 2024. Možda.
Pa sve je možda, znači možda će sletiti sledeće nedelje. Zavisi kako definišeš sletio. Da, ne. Završi na površini Marsa. Znači sve ovo što je tu, da se vratim na ovom priču o percepciji vrednosti. Ima ta genijalna epizoda Silicon Valley-a, gde ova ekipa koja ima, Pied Piper, jedan od njih sreće nekog svog prijatelja koji je imao lansiran proizvod, napravio isto tako neki super kao IT servis proizvod, lansirao ga i propao. Da. I onda on ima i tu scenu u baru gde on dobije nervni slom, zašto ovaj neko indirektno mu objasni, to je sugeriše, da tek kad nešto staviš na tržište, onda može da se vidi koja je vrednost. A dok god ti ne prikazuješ nikakvu vrednost, onda je vrednost beskrajna. Da. To mislim da koristi isto ovde strategiju. Znači, mi ćemo osvojiti Mars kad ga budemo osvajali, a kad ćemo osvajati ne znam, ali pare. Da. Investitori i tako dalje. Sad, tu postoji druga strana, pošto nije to ono za all sizzle no steak, jel da, kad, što se tiče berze, jel da, samo kao pršti, a ništa nemaš zapravo u tanjiru, to jest u tavi, tiganju. U ovom slučaju, problem je, toj teoriji i mom hejtu beskrajnom, što SpaceX već puno toga radi. Lansira satelite, radi i napravi ovaj vertical landing, ono... Dođe ovo, mrzimo ih što rade, čovjek. Tako da moram tu sam sebi da skočim usti, kažem, to nije taj slučaj ovde, ali stvarno, ove sve projekcije su bukvalno kao da je Elon Musk napisao šta se sve tu desilo u romanu i sad to tako point by point opisuje. Jasno, mislim da treba da se prihvati da to je njegov način tog poslovanja. Slažem se, ali je po meni... Apsolutno, mislim da jako malo ljudi čuje kad Elon Musk kaže za, ne znam, 2 godine ćemo to i to. Jako mali broj ljudi kaže, wow, za 2 godine će biti to i to. Veći broj ljudi kaže, wow, rade na tome, super, znaš. Dobro, i stvarno... Apsolutno svi znaju da neće biti za 2 godine, bit će kad bude, ono. Kaže, meni tu glavni problem, a to sam već milijardu put rekao, morao sam sve od koje gleda ovo, ta ideja da zapravo se nekako prihvatita polako, ta ideja da ako mi bullshituješ ono što želim čujem, onda zapravo ne bullshituješ toliko. Pa i dalje bullshituješ, znaš, nema veze koliko. Supravo ću ja moći, ja ću napraviti teleporter i, ono, izmisliti telekinezu. I kao, hoću telekinezu, očiglednica, znaš, je ono moj mesija. Na Kickstarteru bi dobio neke pare. Znaš kako plasiraš, ako viš dobar trailer. Ali od Red Bulla... Možda. Sviđa mi se što nema datuma. Sviđa mi se što je spomenuo hop test. Znači, to je bilo velika stvar. Ne sviđa mi što nije spomenut flyby za mesec. Koji bi trebao da bude prva velika van orbitalna stvar. A nijednom nije spomenut ovde. Da, to je zapravo jedini prvi put da će SpaceX lansirati nešto van orbite. Ali tako je, koliko ja znam što uopšte neće biti Spaceship, Starship. Nego će biti Dragon? Ja mislim da će biti Dragon, da. Kako će onda preživio Dragon kapsuli? Treba onaj milioner da ide neki japanski. Da, to je... I trenutno traži neku devojku da s njim. Odustao od toga. Da, ne, pošto nešto napisao kao će da bude mlada, lepa, otprilike sve, pa nije baš tako bilo okej. To je moment kad Japan sreće ostatak sveta koji isto zna šta piše na japanskom kao vi možete pričati ovo. Šalim sam se. Zato što taj Dragon, Dragon kapsula je namenjena da ide u svemirske stanice nazad. Mislim, nema on sad mesta za prtljaga i hrane i ne znam čega. Išao bi Elon Musk jacuzzi, svoj make-up desk, svoju kolekciju supermodela s kojim je bio, kolekciju supermodela s kojim žele da bude. Ne znam, mislim, koliko ja znam, to nije tako spektralno dugo, to je neki 7-8 dana za flyby, jel tako? Dobro. Pa, mislim, ono... Da, to je 7-8, to je minimum 6 dana više nego što inače provode u kapsuli. Slažem se. To je prevelika stvar koja bi trebala se desiti mnogo bilo kakvog i potencijalno odlaska misije bez posljede na Mars. Tako da ja to najviše čekujem. I to će, ako to stvarno super urade u relativno uskoj budućnosti, on će biti u fazonu, okej, ko zna, vidjet ćemo. Za kraj, šta bi rekao da je relativno razumno bliska budućnost za taj flyby? Po meni, ako se ne desi u 4 godine naredne, onda baš imam problem. Onda je ovo, sve sumnjam još više nego što sad sumnjam, a to nije lako. Da. Dobro. To je bilo to za ovu epizodu. Nadam se da vam je bilo zanimljivo kao i nama. Gledajte nas i sljedećeg četvrtka. Posjetite našu Patreon stranicu ako želite da podržite ovaj naš projekat. Lajkajte ovaj video, subscribe-ujte se na naš kanal i vidjet ćemo se sljedeći put. Ćao!